A ništa, eto, imali smo da kažemo, ispit kada ste bolji, svi znaju da ste bolji, ali to naravno je teško dokazati u ovakvim okolnostima. Bilo je nervoze, videlo se od samog starta, lepo smo krenuli meč, Španci se vratili, ali kao i preključe, držali smo kontrolu nad utakmicom, držali smo kontrolu pre svega u odbrani, u napadu, još neke stvari treba da dođemo na svoje mesto. Mislim da je to to. Što smo mogli da ispucamo, ispucali smo. Sada ide ono pravo, knockdown takmičenje, četvrtfinale. Iskreno, ovoj ekipi Srbije nije bitno ko je protivnik. Videli ste sami da je najbitniji smo mi sami i onako kako ćemo mi da igramo, koliko ćemo, da kažemo, kolikim srcem ćemo da igramo u odbranu i napadu. Sve ostalo je, eto, kažemo, moguća sreća ili ne znam nija šta, ali kao što sam napomenuo i pre takmičenja, sve zavisi i sve u našem rukama. Pa, eto, i vi novinari da kažete nešto jako pametno. I izuzetno, može se kaže da je to bila prekretnica, morali smo prvu glavama da pobedimo nas sami, pa tek onda Špance, ali videli ste da zaista razlika u kvalitetu postoji i to smo na kraju dokazali, to je najbitnije.